Đekić je bolji, ali ne, kada mu se ne da, ne znam, ne, mi je tako izgleda kada ono... Spojim, ne? Da, ono, baš bez volje. Jel da? Da. Znači, onda smo imali vid veći volje. Ovo je bilo... Bilo fino. Da, Gucci na brijan, da. Ova je bez volje nekako, ono, baš. Bez ona... Znam, još on znam ljesu, znaš. Da. On znam ljesu, gdje se ugubi 3-0, pa recimo 5-3. Glavu, da, ono, glavu, pa prvo kad zabio još jedan bod. Viš da je ovo prošlo. A nekako, usporen im je nekako. Da, spor je dobro. Ruku držamo. Držamo. Svi vam drža noga. Boda Šako me zabio i jedan opet. I to je... Čuj, treba i to da? Bilo to. Još nije nam bolja da se raširi. A? Nije nam bolja da se raširi Zeku. Nisam smao. Dobro se zmišljala.
je bez spora, to je bez ono... Spora je to dok on igra ništa na ovoj se pomakne. Da, i onda se sad radici, radit će minutu, a nije mogao raditi prve dvije. Pa ti mi ne možeš jedna se vidjeti van iz borišta. Da. Kako da sad je ovo? Slava borba, ja sam se nadal da će ovo borba. Ja sam, i mi bude se njenim sudio, da je jebo da mi pravi da je u drugoj minuti. Nemamo ni jednu novu borbu, nećemo danas ni jednu novu borbu. Ljudi, još sam nisam. Viš, a sad sam ne vedel. Šaka je klinč, šaka je klinč. Gotovo. Četiri šake i opomenu. Good to know.